Minut 31. Savo Milošević pronalazi nađ. Čini se da je Zvezdina odbrana matirana, da je pogodak neminovnost. Šut sa 25 metara i stativa. Posle još jednog šuta Miloševića okončano je prvo poluvreme. Utisak je da je Partizan bio nešto bolji. Da su igrači u crno-belim dresovima oberučke prihvatili Zvezdin poklon sredinu terena, gde su brzim kratkim pasovima osvajali polje i sve češće započinjali napade ka Zvezdinom golu. Nismo složili igru baš kako treba. Pokušali smo više nešto kvariti igru Partizana. Ja mogu slobodno da kažem, možda će se neće složiti igrače koji su igrali u Crnoj Zvezdi u tom periodu, ali u tom momentu Partizan je bio na toj utakmici mnogo, mnogo bolji. Praktično svako od igrača našao neko svoje mesto, a u isto vreme na tako sve konce igre drži momak u crno-belom dresu sa brojem 8. Saša Đani Ćurčić osjeća da ima svoje veče. Kao što je bezbroj mnogo puta Bog pogledao u životu, pogledao me i to veče. Bilo je prelepo, predivno veče. Jedan spektakl iz Rio de Janeira. Neka pozitivna energija je bila u stočionici i sam početak utakmice. Ja sam video da mi je bio ritam savršen i da jednostavno ovo moje veče. Ćurčić je u to vreme bio dobar igrač, dribler. Ne zna ni on kud dribla, ali bio je najopasniji igrač Partizana. Nikad nije bio zabrinut za bilo, nikad nije bio toliko ozbiljan kao su i mi za utakmicu. Za njega je sve to bilo, ma nemoj da se brinete, to ću ja da rešim, nema problema nikak. Zatim život i futbol kao za jebanciju. Znači, meni je bila futbol igra, srpski George Best. Ne bi Englezi meni dali nadimak George Best. I peti Beatles, razumeš? Znači, samo pivo i futbol. Mislim da mi je Ćurčić bio nešto najteži za čoveka. Znaš, trčao je mnogo po terenu, ali tad se igralo čovek čoveka, on je bio, sećam se jednom, odavde udari na drugu stranu, ja odem za njim, on se vrati vamo, dođe do tumbe, do klupe Tumbakovića, kaže Tumba šta ćeš ovde, idi na drugu stranu, on ode u šprintu, ja za njim, klackaj, nisam mogu. Pa ja sam ono bio, Miloš Šestić je preteča, Miloš Šestić je baš bio taj igrač koji je bio totalno nekonvencionalan, ono što se kaže. Na toj utakmici Saša Ćurčić igra maestralno. Jednostavno pokriva tu celu tu desnu stranu. Nikomu ništa ne može, zadržava loptu, dribla, pravi višak. Podigo je celu ekipu i on podigo na jedan nivo gde ekipa osjeća jedno samopouzdanje. Meni je to bila pozornica kao što mi je život pozornica i fudbal je samo uleteo u to i neki su ljudi patili ovi, pored mene, neki su. Ja dignem publiku na noge za 2 minuta, posle 5 minuta sve prosprem i Ćurčić drži ključeve Partizanove pobede i Partizanovog poraza. Sve oči na jugu i na klupi crno-belih pažljivo prate koji će ključ upotrebiti. U drugoj polovini tog prvog poluvremena on traži izmenu. Navodno ima neku povredu i ga podigne igrače sa klupe da se zagreva i kaže mu, pošto ga jako, jako dobro poznajem, kaže Đani, još malo pa će poluvreme izdrži i tako dalje. Naravno, hoću da prolongiram tu njegovu igru, kvalitetnu igru do poluvremena, pa da obavimo taj razgovor i tako dalje. Kad meni kažu igraj, ja ne igram. Tumba samo mi kaže nemoj da igraš, ja bi igrao bio najbolji. Eto, kod mene sve kontra. Na poluvremenu kažem ajde Đani još malo da počne utakmicu dok se zagreje neko od ovih igrača, ne znam koja treba da uđe, nebitno. I počne utakmicu. Ne, sećam se, nismo imali razgovor. Ne, nismo imali razgovor. Ja i Tumba u to vreme nismo ni pričali, bili smo u svađi. Ja mislim jedni dobri 3-4 meseca. Imali smo svađu uvek, ali mojom krivicom. Sada ja bežao iz karantina, bežao iz priprema, nesportski živeo. Sve se više zakuvava na terenu. Ipak, fudbalskoj vatri prethodi dim. Sa tribina na jugu Zvezdinog stadiona poletele su dimne bombe. Iza tili čas se stvorila prava zavesa. Partizan napada baš ka jugu. Sever čeka da se nešto desi tu pred njim. I Pandurovićevim golom. Uzalud. Ćurčić je nadahnut. Započinje sve napade, dribla, dodaje. I slobodnog udarca golmana Zvezde Milojevića stavlja na velika iskušenja. Čini se da će odbrana crveno-belih svakog časa kapitulirati. Minut 58.
Milošević pogađa prečku. I odmah zatim gol. Crno-beli su poveli sa 1-0 posle istovremenog starta Nenada Bjekovića, Mlađeg i Nikole Radmanovića. Lopta posle mnogo kolebanja završava u zvezdinoj mreži. Neka situacija bili ispred gola, znam da lopta ulazi u gol, nisam bio siguran, ofsajd, nije ofsajd, dižem glavu, okrećem se, vidim Alberta koji se raduje, Nađa, i shvatam da dajem gol i tu smo svi potrčali, poleteli, cela klupa, mislim, prema jugu i to je nezaboravno. To je nešto što, ponovit ću se treći put, kad si dete Partizana i kad postigneš gol u derbiju, to je nešto što je neuporedivo sa bilo čim. Neposredno pred stoti derbiju, sveopštoj groznici očekivanja ove svetkovine, oglasio se i biciklistički klub Crvena zvezda. Obećao je bicikl za strelca prvog pogotka u ovoj utakmici. Stativa, noga, glava, stativa, Bjeković uklizava, onda sećam se baš ono kao ko da prvi gol na derbiju dobit će bicikl. I onda sam ja Bjekovića zaustavio tamo u centru, rekao se peče, zašto sam ja dao go, pa da mi dotaraš biciklo, to je mislim bio smeh. Posle derbija mi izlazim sa čunaca, uzmem autobus i meni je prišao neki gospodin ispred biciklističkog kluba i uručio mi je bicikl tamo ispred ovog, kak se zove, ispred autobusa. Ja sam ga stavio dole u onaj prtlježnik i nikad nisam seo na njega, iskreno poklonio sam ga rođaci jednoj, sutradan je došla, jer mi je ostao u stacionici i poklonio sam joj i... Zvezda je u knockdownu, ali još nije nokautirana. Priliku da tu učini imao je baš strelac pogotka za Partizan, Bjeković. Koliko je samo puta centarfor crno-belih premotao film ove akcije, koliko puta je poželio da vrati vreme i da se još jednom nađe u istoj situaciji? Bjeković junior sa nekih 3-4 metra prebacio, centar šut je bio sa jasan centrirao, prošao sa po levoj strani centrirao, on je bio... Drugo ste ti potpuno sam. Ja sam zakasnio na loptu na drugu stativu, podletao pod nju i sa nekih 5 metara šutirao preko gola. Bez razlike što je bilo 1-0 još uvek za nas, ispostavilo se da je ipak u tom trenutku mogao derbi da bude rešen. Zvezda nije imala ništa, ni rezultat, ni ideju kako da ponovo zalepi rastavljenu igru. Od provalije je delio samo još jedan korak i uspelo je da se trgne, da stane i da uzvrati udarac. Da u taj isti ponor gurne rivala koji je 20 minuta pre kraja slavio. A krivicu za to nosi Saša Đurčić. Ja sam rekao 70 minuta je dosta, prodao sam se, ja mislim da je to. I počinjem da tražim izmenu, ni Tumba, kod 70. minuta Tumba, ja ga zovem, Tumba gleda, ja ga zovem na jugo, on gleda na sever, ja na istok, on na zapad i vidim ja da čovjek neće da me zameni. I ja drugi put, treći, dolazi do pivu, negde deseti put sam došao do klupe i rekao, alo čovječe, menjaj me, ne mogu više da grčevi u listovima i u butinama i u glavi, znači menjaj me. I opet igra dobro, i opet igra dobro i na kraju, po ne znam koji put on traži izmenu, ja ga promenim. Vjerujem mi da ja sad vjerujem, a i to sam vjerovao, da nije Đan izašao, da ne bi izgubilo Crvenu zvezdu. Ja se ovom prilikom izvinjam navijače Partizana i Žarku Zečeviću, Nenadu Bjekoviću i Tumbi i izvinjam se ako prihvatio izvinjenja koje neće biti prihvaćeno, ali sad bi igrao 140 minuta. Ljupko Petrović gleda ono što niko ne gleda, vidi ono što niko ne vidi. Potem što je napravio jednu taktičku varijantu gde Mitka Stojkovskog postavi na u levog beka. Đorovića, koji je inače bio zadužen za Ćurčića, sam vratio u zadnju liniju, a Stojkovskog prebacio gore visoko po levoj strani. Na kraju ispostavilo se da je baš taj Stojkovski bio ključni igrač u toj tehnici. Ta rokada je genijalan potez velikog fudbalskog vojskovođe. Brz, sjajan tehničar, odličan u duelu, mladić iz Bitolja lomi ono što je do tog trenutka ličilo na granitni vezni red crno-belih. Dižu glavu i Petković, Krupniković, Adžić. Dosećaju se da je svakoj utakmici, pa i u ovom stotom derbiju, kraj tek kada se čuje poslednji sudijski zvižduk. Tu je, mislim, Mitko Stojkovski, 5 minuta rešio utakmicu, kakav je to talenat bio. On je bio preteča Roberta Carlosa, mislim, jeste malo poređenje sad, ali bio je odličan igrač, levi spoljni. Stazu do velikog preokreta utabao je Stojkovski.
U 79. minutu, kao vihor je uleteo u 16-era crno-belih, Savić je startovao i oborio zvezdenog igrača. Sudija Babarogić se nijednog sekunda ne premišlja. Ruka čoveka u crnom nedvosmisleno govori penal za zvezdu. Interesantno, posle te utakmice za taj penal, partizanovci, prijatelji moji, kaže, pa de ga vide? A zvezdaši kaže, svaka ti čast da si ga vidio, kaže. Odgovornost je preuzeo Kovačević. Oči u oči sa golmanom Pandurovićem, siguran šut i izjednačenje. Zvezda se vratila u igru. Zvezda sad želi đurđevdansku pobedu. I samo 5 minuta posle Kovačevićevog pogotka, nova erupcija oduševljenja na severu Marakane. Još jednom su u glavnim ulogama Stojkovski i Kovačević, samo što je ovoga puta zvezdin centarfor šutirao, a momak sa peticom Adesu natrčao na loptu posle nesigurne intervencije Pandurovića i zakucao ju mrežu. Taj stoti derbi koji sam sada evo se sećam, znači odlučio par minuta pre kraja utakmice i sa tom pobedom Zvezda je postala prva praktično tri kola pre kraja i te godine smo uzeli duplu krunu. Posle toga je taka euforija, pevanje, Đurđevdan, pesma, da je, pa ne može boraviti to nikako. Nije kome se snilo, nego kome je suđeno. Beše derbi i beše stoti. Zvezda je čudesno došla do pobede 2-1. Osvojila titulu, pa nešto kasnije i duplu krunu. I Crvena zvezda i Partizan su kroz istoriju međusobnih duela nebrojeno puta prikazali bolju, lepršaviju, efikasniju igru nego u derbiju odigranom 6. maja 1995. godine. Ali taj Đurđevdan pamtiće se dok se fudbalska lopta kotrlja u Srbiji. Đurđevdanski derbi ušao je u istoriju.